Užas desio se u centru Niša, na trgu Kralja Aleksandra. Jedan 65-godišnji muškarac preminuo nakon što je pao sa petog sprata zgrade u kojoj je živeo, a on je pao na terasu stanova na prvom spratu. Kada se ova vest pojavila, javnost je ostala u neviđenom šoku. Hitna pomoć je i hitno intervenisala oko 3 sata iza ponoći, ali nažalost mogli su samo da konstatuju smrt, piše Republika. Kako piše Republika, policija po dolasku na mesto nesreće nije našla indicije koje bi ukazivale na krivično delo kao uzrok smrti. A o ovom celom slučaju obavešteno je više javno tužilaštvo u Nišu, prenosi Telegraf. Kada se pojavila ova vest, javnost je ostala u šoku, pa tako komentari po društvenim mrežama su bili, naravno, šarenoliki. Javnost se pita šta se ovo dešava, zašto malo pa malo loše vesti, tragične vesti isplivavaju i ima li kraja ovako nekim vestima.